I dobar dan, dobrodošli u novi klip na Stik Tretiru. Ovaj klip će biti drugačiji, mislim da ovo nikada nismo radili, ali je super, super ideja i moram da vam kažem, možda meni i omiljena tema klipa. Neki su možda mogli da isprate na mom Instagram profilu, story kada sam okačila, da mi je stigla, da kažem, nova tura, kako se kaže, mojih omiljenih slatkiša iz Švedske. Inače, ja sam rođena u Švedskoj, tačnije u gradu Trelleborg i naravno, žao mi je što nisam više boravila u Švedskoj, što nisam eto ni naučila jezik, ali nikad se ne zna, polako. Imam vremena, mlada sam, život je predavno, možda nekad i naučim. Znam da kažem taksomiken, tako da tačnije to je hvala, hvala. I to je to što se tiče mog švedskog, nažalost. Ali nikad se ne zna, opet kažem, imam vremena. Šta je tema ovog klipa? Kao da sam rekla u mom storiju, želela sam da vam, eto ja lično ovako, pošto ja ću samo uživati u tome, a moram da kažem, pošto sam već eto pred kraj, bukvalno sam pred porođaj i nisam se uopšte ugojila koliko sam se ugojila u prvoj trudnoći i koliko sam mislila da ću se ugojiti. Ne znam od čega to zavisi, pazila sam možda malo više i prosto bila aktivnija, ali rekla sam da ću nadoknaditi i sve te kile sada kada mi je stigla ova tura od kiše iz Švedske. Ja zaista sam neko ko, ajde kažem, nemam poroke u životu, znači ne pušim, ne pijem, ne kockam se, ne drogiram se i tako dalje, nikako, ali definitivno slatkiši su nešto što, bez čega ja mislim da ne mogu da živim. Znači, stvarno, to je nešto što prosto svaki dan moram, barem kockić čokolade, to je nešto što, i zato mi teško padaju i ishrane i trenizi i sve, to je ja slatkiše obožavam. Tako da, sve moje dragi, ajde kažem, žene koje mene vole, koje žive tako preko, to znaju i zato one meni stalno šalju ove slatkiše. I hvala vam na tome, ja sam vam zaista jako zahvalna. Iako nekad pomislim, jao, pa što ste mi poslali, sad ću opet da jedem i da budem debela. Ali, evo, ostalo mi je još 20 dana do porođaja i ja ću za ovih 20 dana da iskoristim, da jedem šta mi se je. I da iskoristim da pojedem sve ove slatkiše, da kada se budem porodila, više ne pojedem i lažem. Neću da kažem. Jeću slatkiše, naravno, ali umereno jer stvarno planiram kad se porodim da se vratim na neku svoju kilažu i da radim na sebi i da se osjećam dobro. Ja ću vam danas, eto, neke čak i slatkiše ovdje koje imam, ja nisam probala, većinom jesam, ali neke nisam, voljela bih, eto, da ja vama to, neki moj ukus i neku moju priču opišem kakvi su ovi slatkiši, šta mi je najdraže, šta mi se najmanje sviđa, šta mi se najviše sviđa. Videla sam da to ljudi radi uglavnom na TikToku, ali što ne bi mi iskoristili ovo za naš kanal. I kao čak se i slatkiši i slaniši probaju, ova tema ovog klipa danas je slatkiši. Tako da, ovo je zaista nešto što vi ne možete da nađete kod nas. Znači, to su, ajde kažem, počnemo od ovih dumle bombone, koje mogu da se nađu kod nas, jer sam ih pronašla, ne znam kako, slučajno, sasvim u Knez Mihajlovu, u nekoj prodavnici koja inače prodaju, ajde kažem, slatkiše iz inostranstva, nešto što mi nemamo kod nas. Znači, ovo ne možete da nađete u bilo kojoj prodavnici kod nas, ali eto, može da se nađe, tako da ako želite da probate, otiđite u Knez Mihajlovu, ne znam kako se zove prodavnica, uglavnom u centru Knez Mihajlove, zove se kao nešto, možda candy, tako nešto. I imate ove bombone. Ove bombone jedem od kad znam za sebe, znači od kad bukvalno jedem slatkiše, od kad se sećam da sam ih prvi put probala, ja se sećam ovih bombona, da mi je moja baka donosila iz Švedske, da sam ih jela u Švedskoj itd. I zato ih obožavam. One su vam kao karamela, znači kao karamela s čokoladom, onako gumene, mekane, ali svaka ima neki svoj ukus i sve su različite. Znači evo sad su čak i nove izašle, ove nisam mi se probala uopšte. Znači, ovo su neki mix, kao neka, ne znam, ovo je crna čokolada. Ne piše sad, samo piše crna čokolada. Vidjet ćemo, najbolje ukus da probamo. Ovo su original, znači ove obične koje jedem stalno. A ovo su summer mix, znači ovo su kao leto. Vanila, jagoda, malina itd. Mislim da je to to. Znači, ovo sve isto, ni da nema možda neki još koji bi mogla da... Ima još jedan novi. Ima. Evo ga. Ovo je s karamelom, skroz karamelom, ja mislim. Skroz. Znači, totalno ono...
samo karamela. Prvo ćemo da probamo ove bombone, zato što su, ajde kažem, omiljene i zato što me zanima ovi novi ukusi. Sad vam kažem, neću probati ove original, zato što sam ih već ranije jela i znam kakve mi ukusa. Znači, bukvalno obična čokolada sa karamelom, onako, razlači se. To neću da otvaram bez veze, otvorit ću prvo ovaj Dumle mix, te neke kao crne čokolade. E sad imaju tri boje, to je crna čokolada, ovo je original, znači obična, i ljubičasta je liquor ice, šta bo, probat ću. Ajde ovako, prvo ćemo pravimo ovu crnu čokoladu. Ne vidite kakve su, nešto, kao karamela ovam. Znam, ovo je meni sve isto, sve. Znači ovo se osjeća crna čokolada pomešana sa karamelom. Super je ukusa. Znači kao da jedete čokoladu i karamelu zajedno, ali crnu čokoladu. Ovo neću probati, ovo je original obična, to je ona crvena. Probat ću ovu liquor rice, šta god, ne da mi se čitam. Druga je boja. Dobro je, ima unuštveno neki mentol kao, tako mi, nije kafa, ne volim kafu, neki kao mentol, tako je okusa, najmanje mi se sviđa ova, ljubita sam. Idemo dalje, Summer Mix, to je limited edition, će nova neka kolekcija. To ćemo da probamo. Tu ima od vanile, ima od banane i ima od jagode. Ovo je stvarno dobro. Sad ćemo da vidimo koja je najbolja. Ovako, od jagode. Prvo ćemo jagodu. Znači sam jaskava, ovako se to jede. Dobra je. Znači, ovo je pomješana čokolada, karamela i jagoda. Dobra je, okej je. Znači, svi ukuse da se pomešaju. Sad ćemo bananu da pravimo. Inače, obožavam bananu. Baš onako... Letnje bombone, baš onako je podsjeća na leto. Dobra je banana. Gušicu se. I vanila. Ako ne bih imala 2 kg više posle ovog klipa, ništa nisam. Ovo je vanila. Ne mogu više da prepoznam razliku. Sve mi se spojilo. Da. Vanila. Vanila je najbolja u ovoj kolekciji. Tako da to je to. Što tiče ove kolekcije, vanila. I ostala je ova Darmle Fudge. Čini mi se samo karamela. Ćemo da vidimo. To je bi se samo jedno, da. Ćemo da vidimo kako. Ovo nisam nikada sad probala. Ovo je skoro drugačije. Čak nije ni ono da se rasteže. Ovo je keks, kao keks unutra i karamela čista. Dobra, sviđa mi se. E, to je to što se tiče ovih bombona dame. Nećemo više o njima. I sad hoću da vam kažem, da vam pokažem tačnije ove napolitanke koje sam vam snimala i na storiju. Naravno da je kutija poluprazna, imamo mi još. Ali ovo smo sve ja i Marko pojeli sami, da znate. Nismo svi ni uopšte. Inače su jako zarazne, znači uz kafu pogotovo ili ujutru nešto kad otiš slatko, to ne možeš da prestaneš da ih jedeš, to je najveći problem, što su jako zarazne, a jako su i male, iz 2 zalogaja ih pojedeš. Jela sam mnogo napolitanki u životu, ali ovako je nikada. Njih možete naći, oni inače nisu iz Švedske, mislim imaju Švedsku, ali oni su iz Hrvatske, da, Zagreb, iz Zagreba, Kraš se zovu.
I iz Zagreba su, i znam da ih ima i u Sloveniji, nisam sigurna, u Sloveniji, Švedskoj, to je to, ne znam još, tu sam čula da ih ima. Tata mi je jednom donao kutiju Švedske, jednu, Marko i ja smo odlepili od tad, samo to tražimo da me donose i samo to je. Ovo nije običan napolitan. Ovo je neki tako dobar ukus. Neki kek sa nekom crnom čokoladom, a ne osjeća se da je crna čokolada. Kao neki kakao. Ne mogu da opišem. Predivno je, moram da stanem, a neću moći sve ovo da probam. Sve preporuke, ko zna gde može da nađe krašan politanki iz Zagreba. Idemo dalje. Ovo su čokolade iz Švedske, svi znaju ko je bio u Švedskoj i živi u Švedskoj, to je njihova neka Marabou, ovo je baš made in Sweden, znači baš je švedska čokolada i stvarno su jedno najbolji čokolada. Ima ih raznih, sada ne vadim sve koje smo dobili, a ja sam izdala ovo koje ajde kao, znači ovo je sa lešnikom i ovo u manjoj verziji. I imate isto tako, ovaj taj Marabou ima više tih nekih kao čokolada u više oblika, znači manja, veća, onda ovako kao kolutići, vidite ovo kako slatko. Ali ja neću otvarati ovo, neću ni ovu veliku, zato što je to sve isto, znači ovo su sve tri istog ukusa. Pogledajte, već vidite lešnik, sve isto, samo su drugačijim oblicima. Ja ću otvoriti jednu, ajde ovu malu, da probam, ne da probam, znam kakva je, ali ja ću ovo vam da opišem. Inače, nešto sam shvatila da sam počela, da sam totalno onako izgubila nekako, čokolada mi više nije omiljena, znaš kao, hoćeš slatko, ajde kao čokoladu da pojedem. Ne bih ja čokoladu jela, ja bih sve ostalo pojela, ove bombone, napolitak i to je nego čokolada. Nekako sam prestala da volim jednu čokoladu, ne znam zašto. A kad bi naravno morala, jela bi je, kad ne bi imala šta drugo. Evo. Znači, ovako kad jedete, mislite, obična čokolada sa lešnicima, ali nije. Ovdje ima nešto onako mlečno, dodatno, onako neka... Znate kad zamišljate fabriku čokolade, onako neka čokolada koja se topi, onako vi jedete. E tako ovo, tako nekako mekan i lepa, ne znam, ne mogu da opišem, ali ne može da se uporedi sa našim čokoladom, sa Milkom, najlepše želje to ne. Ovo je nešto posebno. E sad, Angry Birds, ovo je kao... Kao neki keks, nije čokolada, da ćemo vidimo. Ovo nisam još jela. Aha, kao... Vidite, keks, kao... Slično kao napolitanki, ali nije, s čokoladom. Niče specijalno. Čak mi se ni ne sviđa ukus. Ne. Ovo mi nije nešto. Znači, ovo... Ovo je nešto dečije, možda bi se deci svijetlo, ali meni ne. Ovo je isto neka keks čokolada, čini mi se da je isti fazon kao ovo. Isti je fazon, ali ovo je lepše. To je vidite, kao keks čokolada, ništa specijalno, ali lepo je. E sad, ovo. Ovo imaju Danin, ovo ima inače torta od ovog proizvođača. Ovo je unutra, imate, znači nije, ovo je čokolada i ja ne znam kako se to zove. Neka karamela, nešto, ali to je tvrdo. Znači kao čokolada, tačnije, to nešto tvrdo što je umotano čokoladu. Ne znam kako drugače da vam opišem, ali ne znam kako se zove to unutra. Prelepo, imaju inače torte od ovoga, ja sam jela te torte i predobre su, imate da kupite u Ikeji ovo i njihove torte. Ali čujete kako krsnulo? Kako nešto, neka tvrda karamela, onako zamrznuta. Ovo je to. Tote. Ovo je ludilo. E sad ovo. Ovo je isto ovo Marabou. Samo neka crna čokolada. Ne bih je tvarala.
iskreno malo mi je muk. Ništa mi bude loše. E sad ću vam kažem bombone. Kako su im? Ove bombone, imam još dosta tu bombona, ne mogu da nađem sad. Njihove bombone. Gumene, kakve su? Ovo su neke voćne. Ja ću da radim roze. Dobre su ove. Malo su lepije, više. Malo su teže. Lepiju su zuba. Ali su ukusne. I ove sam probala. Neću da ih otvaram, nisu probala sam ih. To su cream candies. Isto neka karamela. Uglavnom njihovi slatkiši su sladovi, čokoladni. I to najviše na neku karamelu. Što se meni iskreno sviđa da ja volim karamelu. Ja ljudi, to je to. Imam ja tu još dosta nešto vama da pokažem. Ajde kažem, dobili smo i ove bombone. Dobro, Kinder jaja, to pasika. Ali da ja ne mogu, nema šanse to vam sve da otvarim i pokažem. Ja sam pokazala ovo najglavnije što ja stalno dobijem i što ja najviše volim. Tako da, sad ćemo da stanemo. Moram da popijem vode i kiselu muka mi je. Verujte mi, kad spojite ovoliko ovih ukusa, uopšte nije dobro. Nadam se da vam je bilo zanimljivo, da vam nije bilo dosadno. Ja ako sam, ajde kažem, opuštena, spontana, da sam to ja i mislila sam da će vam biti ovo totalno nešto zanimljivo i cool. Vi naravno u komentarima pišite da vam bilo zanimljivo, da sam vam držala pažnju. Naravno, pratite nas, like, share, subscribe, bit će uskoro jako lijepih klipova na našem kanalu, ostanite uz nas i hvala vam na svemu. Ćao!